Vučiću. Izvinite ovako. Ja malo sam uzbuđen. Trudim se, ja volim Bosnu i Hercegovinu, volim bosanski narod, volim narode koji žive u Bosnu i Hercegovinu. I ja sam ranije bio Jugosloven. Mi smo svi bili zajedno, ali pre 32 godine neki su to raspali. Kako je bilo je da ne više gledamo u minuto, sad da gledamo u budućnost. Imate ovde prekrasne ljude u vašoj platformu za progres, vaš predsjednik, vaši članovi. Ja verujem puno, zato sam došao iz Makedonije sa mojim kolegama da vas poželimo sve najlepše u 5. godišnjicu i znam da će da uspete. Znam da će da radite. Znam da će da radite za dobro svih u Bosnu i Hercegovini. Bosna i Hercegovina mora da bude evropska država. Mora da ima svetska ekonomija, zdravstvo, obrazovanje. Mora da ima puteve. Mora da bude model Evrope. Ima ovdje u Bosni pametni ljudi koji mogu da budu sve i svašta, ne samo za Bosnu. Ja volim bosansku muziku. Stalno kažem da Bosanci su najbolji muziku. Zato što je odavde potom želoditi i sve ovdje ostali ljudi. Ja sam tako, evo, volim muziku, radio sam, živeo 35 godina skoro u Americi i radio sam u Hollywoodu. Kao producent imao sam svoje 2 kompanije, ja sam diplomiran ekonomista i ovo što je gospodin govorio, ekonomija broj 1. Jer moramo da imamo mi prvnu ekonomiju, da kreiramo nova radna mesta, visoke plate, da mladi i uzrasni ljudi ovde ostanu. Ostanu u Makedoniji, ostanu u Bosni i Hercegovini. Mi nikad neće da idemo napred ako nemamo prvnu ekonomiju. Bez toga nema napred. Nema pare za obrazovanje, nema pare za zdravstvo, nema pare za infrastrukturu, nema pare za ništa. Nema pare za vas ljudi koji ste penzioneri i uzimate mizerne penzije kao što je isto govorim situaciju u Makedoniji. Ja stalno se borim protiv kriminalaca u Makedoniji. Naša partija gdje 30 godine postojimo kao nezavisna država i mi sve dublje i dublje propadamo u neku crnu ogromnu, kako se kaže, rupu, hvala me, to sam tražio tako. Bezda. Znači, bezda, nema kraja. Ali zato tu je narod Bosne i Hercegovine koji će da ovu državu napravi da bude evropska. Da ljudi po svetu kažu, šta rade tamo u Bosni. Bravo. Imate predsjednika koji je profesor, pametan čovjek, radi u Americi, predaje čovjek koji je cenjen u Americi, može vam puno pomoći sa vama zajedno. Ne može sam čovjek da uradi ništa. Vi ste prekrasni ljudi, ja bih mogao do sutra da govorim i drago mi je da govorim. Ja kažem, nisam političar, ali počeo sam da se bavite politikom zato što volim da spasim Makedoniju, a isto volim da radimo da spasimo zajedno i Bosnu i Hercegovinu. Mi smo bratski narod. Ja kad sam bio mali, mama i otac, ja sam Makedonac, pričali, svi su isti. Ti voliš ljude, po prirodi kaže, i traži dobre ljude. Nemam ništa da pitamo ko je, šta je, kako je. Već dela krasa čoveka. Ja bih želeo samo još jedno da kažem da Makedonija i makedonski narod je sa Bosnom i Hercegovinom. I uvek će da bude. Biće sama i zajedno da uspete
platforma i da će jednog dana da dođu da vladaju, ne, već da menadžiraju Bosnu i Hercegovini pametni, česti ljudi koji su profesionalci, koji imaju ogromno životno iskustvo i koji vole da pomognu svima, mladima, odraslima, starima koji jedva mogu da prožive sa one mizerne penzije i da ne govorim da imamo ono što kažem svečko, ja kažem, jer ja volim sve na to na svetu, znaš, mimo sve. Ja sam vrlo dugme pričao, pevajte malo engleski, bit ćete najbolji u svetu, ali to je to. U principu, hvala vam, predsjedniče, hvala članovi Platformu za progres što ste nas pozvali. Drago nam je da u buduće radimo zajedno za dobro naših zemalja. Bosna i Hercegovina je živa, večna bila, i Makedonija je živa i večna bila. I nek naši narodi budu večni i da žive u bratstvo i jedinstvo za uvijek. Hvala vam puno.